Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Sa mnom u studiju je gospođa Vesna Pešić, izdavač. Govorimo o najvažnijoj temi. Dobrodošli u naše Info jutro, zapravo već sada u Info dan. Koliko je sati? Tako je, hvala lepo na pozivu i bolje vas našla. Da, važni sati su pred nama, sati odluke, sati koji će mnogo toga promeniti. I kada to kažemo, koja promena će biti najveća i možda i najteža da je prihvatimo? Pa ja ne bih rekla promena. To je nešto što nam se natura. Stvar je naše svesti koliko ćemo mi to prihvatiti. Radi se o tome što je na delu jedan kriminalni postupak međunarodne zajednice, da tako kažemo, nešto što se upravo dešava u Njujorku, u jednom delu sveta koji doživljava svoj blagi pad u posljednje vreme, kako to vidimo. A ovo što sam nazvala kriminalnim postupkom, dakle rezolucija koja ima za cilj da proglasi Srbiju odgovornom za takozvani genocid koji se dogodio u Srebrenici, nije ništa drugo nego jedno najobičnije kršenje i prava i pravde i svega ostalog što spada u onu drugu stranu, čovečanstva, a rekla bih i na strani je čovečnosti, a koja ne vidi upravo da je na delu jedan takozvani postupak gde dželat pokušava da žrtvu proglasi vinovnikom, krivcem i nekim koji je odgovoran za njegova nedela. Koliko ćemo mi to da prihvatimo? Stvar je dakle u našoj svesti, tako sam rekla na početku i tako mislim i nadalje. Radi se o tome da naša borba tek počinje. Dakle, naša borba počinje već sutra, a sutra je danas. Danas počinje sutra. Od ovog momenta, od ovog sekunda, naša borba za pravdu i istinu, to je ono čime su se Srbi kroz svoju dugačku povest bavili neprestano. I upravo iz tog razloga su sticajem nesrećnih istorijskih okolnosti bivali, vidite, kao što je i to sada slučaj, bivali optuženi, bivali na optuženičkoj klupi istorije koja doživljava svoj pad, svoje iščašenje, civilizacije koje postaju antihumane, anticivilizacije. E sada, radi se o tome što treba neprestano da pominjemo i da govorimo, da pišemo, da snimamo filmove, da se borimo za našu istinu kroz bilo kakve vidove delovanja. To treba da se odigrava. Ja, budući da se bavim prećutanom istorijom već 30 godina, znate, ja sam objavila preko 500 naslova naše falsifikovane, prećutane, marginalizovane istorije. Ovo nije prvi put da se nama događa. Ovo nije nešto što nas treba da zatekne nespremne. Dakle, naša istorija, pa čak i naša praistorija se falsifikuje. Zašto se to... A koji je njihov interes da falsifikuju našu istoriju? Pa oni imaju svoje interese, oni time, vidite o čemu se radi. Ako pođete još u dublju prošlost... Ali da budemo konkretni, za sve znamo da imaju interes. Nemačka ima interes da bude najglasnija o rezoluciji o navodnom genocidu u Srebrenici. Amerika također ima interes da podigne glas i bude velika sila koja to negde i organizuje i podržava i želi da realizuje. Ali šta su konkretni interesi? Pa konkretni interesi su pre svega pranje njihovih biografija, pranje njihovih nedela i postupaka, evo uzmimo samo 100 godina unazad, a ne ranije. Znači, hoću da kažem da je to ono što se u istoriji može nazvati preotimanjem tekovina tuđih civilizacija. Vidite na što mislim. Našu su istoriju večito pisali stranci. To se događalo krajem 19. veka i dobrim delom u 20. veku. Mi smo našu decu u školama učili pogrešno istoriji, falsifikovane istoriji i sa takvim su saznanjem naše generacije odrastale. Dakle, stvar je u tome da ova situacija sada, ovim postupkom, znači ovim
potpuno nelegitimnim, potpuno van civilizacijskim, potpuno nehumanim postupkom, gde mi koji smo najveće žrtve razno raznih nedela tokom poslednjih, evo, samo 100 godina. Kako rekoh, treba da budemo proglašeni za genocidni narod, treba da budemo proglašeni za agresora. Dakle, stvar je u tome da se našim budućim generacijama, ljudima, mladima koji odrastaju na tlu Srbije i Republike Srpske, naravno, i ma gde u svetu da se nalaze, da moramo da objasnimo šta se dogodilo. I nikad nije dovoljno, nikad nije dovoljno da govorimo o tome da je naša istorija falsifikovana, da su podaci o istinitoj našoj prošlosti potpuno marginalizovani, preokrenuti u jednu potpunu suprotnost kao što sada imamo priliku da vidimo. Da, mi Srbi treba da govorimo o našim žrtvama. Mi smo možda u proteklo vreme malo o tome govorili. Ali o tome bih voljela da pričamo u nastavku razgovora zašto niko ne broji i ne računa srpske žrtve, ali pre toga ćemo Aleksandru Lončareviću iz Bratunca poželjeti dobar dan, on se uključuje u naš program i čućemo njegovu životnu ispovest. Mogu tako slobodno da kažem, Aleksandre, dobar dan i hvala što govorite za našu televiziju. Dobar dan, takođe hvala ja što ste me pozvali da gostujem u našu emisiju i da ispričam svoju tužnu istoriju i žalost. Da, slušamo vas. Izvolite, svi vas pomno pratimo. I hajde da krenemo od početka, da nam kažete koliko ste imali godina i na koji način tada kao dečak postajete svesni da kreće rat. Mislim da smo Aleksandra izgubili, moguće da ga je i neko pozvao, sačekat ćemo koji sekund. Da, Vesna, govorili smo o tome, zapravo krenule smo u razgovor na temu zašto niko ne računa srpske žrtve. Konkretno danas je... Opet vam se izvinjam, Aleksandar se vratio, nadam se da ćemo sada imati više sreće. Aleksandre, pitala sam vas, ne znam da li ste me čuli, koliko ste imali godina i u kom trenutku kao dečak shvatate da je krenuo rat? Pa ja sam bio tada 92. kao 12-godišnji dečak, znači imao sam 12 godina i sve sam gledao svojim očima. I sad sam tek shvatio koja je bol bila mojih roditelja kad sam ja postao, znači roditelji, kad imam svoju djecu. Tek sam sad shvatio s kakvom su one bol živjeli i u kakvim mukama i gledajući te ljude koji su počinili zločin. Znači, a nisu dočekali pravdu za njihovu i za moju rođenu sestru, za njihovu čerku. Umrli su veoma mladi. Znači, ja tek sad vidim kad sam ja roditelj u kakvim bolima su oni živjeli. Da, vi ste izgubili svoju sestru koja je u tom momentu maloletna, starija od vas. Šta se tačno dogodilo? Pa tačno se dogodilo, znači te 92. godine ona je se udala kao mlada, znači veoma mlada u januaru mjesecu, udala se tu za jednog sveštenika koji je bio završio tu blagosloviju i hteo je da se oženi da bi dobio svoj posao, da bi stvorio porodicu i ona je se mlada tako i udala za njega. Moji roditelji su to obranili, ali nismo mogli to da spriječimo. Ona je se tu udala tu na jedno selo Magašići. 92. u aprilu je krenuo taj rat, mene su roditelji kao najmlađeg još jednu sestru sklonili u Srbiju. Nju su molili da ide sa nama, ona nije htjela. Htjela je da ostane uz muža tu gdje je i on bio na liniji, gdje je branio svoje selo. Znači, bili smo je odveli na par dana, ona se je molila da nas vrati, da se vrati, da bude uz njega tu. I eto tog kobnog 20. jula je bila gore pred svojom kućom na Magašićima, muž je bio tu na položaju, na liniji. Ona je bila tu sa komšinicama ispred kuće i tu je jedna komšinica tog dana krenula ujutru 10 sati i pitala je: Ljiljo, hoćeš da ideš sa mnom kod majke dole, ajmo, ovde je baš rizično. Ona je rekla: ajde, ostaću još danas pa ću sutra, sutra ću ja sići svešćene Zlatan dole da bude malo dole. I ta žena samo što je otišla, znači nije ni došla do Bratunca, Muslimani su upali u selo. Popalili su, znači sve one su njih čule, tu je jedna komšinica sjedla s njom, pile su kafu i čule su da se čuje pucnjava okolo. I ona je otišla do kuće da ponese od kuće ne znam tačno šta i vidjela je da su već Muslimani upali u njihove ambare i počeli da kupe brašno i žito i da nose. I ona je došla tamo i rekla joj: Ljiljo, kaže, Muslimani su već upali tamo kod mene u kuću. Ona je vikala muža, dozvala ga,
on je dotrčao tu i tu je bio još jedan mlađi vojnik, 18 godina koji je imao, on je uputio njega da povede njih dole kroz šum, kroz taj potok, da ne idu putem, jer su znali sigurno da će ih negdje na putu presresti. I taj Marijan Ilić, znači mlađi vojnik, on ih je poveo, on i još četiri žene, među njima moja sestra koja je bila u 6. mjesecu trudnoće, zamislite. Znači, i oni su išli, čuli su dole na putu da se čuje motor, kao kontali su da su to naši ljudi došli ispomoći, no međutim, to su muslimani, znači, obarali drvo preko puta, da ne bi mogla doći pomoć da ih zaštiti. One su išle potokom, znači tim spuštale su se dole prema takozvanoj Avdevnoj njivi. Oni su ih putem sve pratili i sve su ih slušali kud su išli, znači kroz potok i dole već na možda nekih 200 metara od glavnog magistralnog puta koji spaja Kravicu i Bratunac, gdje su trebale da izađu. Oni su ih tu sačekali i kako su izlazile iz potoka jedna po jedna, znači oni su ih ubijali tu. I zamislite kakve su to scene bile i kakva to može duša da uradi čovjek, da sačeka trudnicu i da joj vidi stomak do zuba i da ladno izadi, da joj opali tri metka i da je ubije. Zamislite kakav mi možete čovjek da budete. Recite mi, na koji one način vi saznajete šta se dogodilo sa vašom trudnom sestrom? Molim, hoćete mi ponoviti samo pitanje? Pitala sam, na koji način vi saznajete, ko vas obaveštava u tim ratnim okolnostima šta se dogodilo sa vašom trudnom sestrom? Slušajte, ja sam bio, znači, u izbjeglištvu, ja i ta još jedna moja mlađa sestra, ja nisam ni prisustvo na sahrani svojoj sestri, znači, jer roditelji, tad nije bilo ni prevoza, nije bilo ništa. Nama su tek sutradan javili. Znači, ono, dođe ti strina, dođe ti komšija, samo te gleda, ti vidiš da nešto nije u redu, ali niko ne smije direktno da ti kaže, tad nije bilo mobilnih telefona, znači nisu mogli roditelji da stupe s nama u kontakt, zamislite njihove tuge i žalosti. Znači, morali su da sahrani tu moju sestru bez prisustva nas. Nama su tek sutradan javili, znači, ja i ta moja sestra mlađa, smo tu bili i bila mi još jedna starija sestra koja isto izgubila muža, zeta, znači mog koji su ubili muslimani. Došla nam je ta strina i rekla, ljudi, nemoj više da krijemo, moramo im reći, kaže, Ljilja je ubijena juče, prekuće i sahrana je bila, mi vam moramo, djeco, reći šta ćete. I zamislite naše tuge tu, znači, ne znam, ne mogu da vam opišem, baš mi je teško da pričam i... Verujem, da, ovo su teške teme. I neke rane koje nikad ne zacele. Rekli ste da ste vi sa mlađom sestrom bili u izbjeglištvu, da su vas povremeno obilazili članovi porodice. Na koji način se vraćate u svoje rodno mesto i u kakvom stanju ga zatičete? Jer, nažalost, veliki broj ljudi nije imao nigde da se vrati. Pa zamislite, ja kad sam se vratio, znači posle 7 dana, kad sam zatekao oca i majku, poznavajući kakve sam ih ostavio, zatekao sam kuću u crnini potpuno, znači oca sa bradom, majku sa crnom maramom koja je prije toga bila gospođa. Znači, jezive scene, jezivi prizori, znači, to ne mogu da vam opišem. Tek sad, znači, ponovo vam kažem, kad imam svoje dijete, ne daj Bože da tako nešto doživim, znači, ne znam, tek sad vidim šta su preživljavali to moji roditelji. Znači, tad je stao njihov život, znači, potpuno stao je život. Mi kad smo došli, kuća je puna tuge i od tad nikad nije više ni krenula naprijed. Oni su otišli po crnu zemlju čekajući pravdu, nikad je nisu dočekali. Ali ja ću i dalje da pričam i svoju bol neću ni po koju cijenu, ni u cijenu, ni bilo kakve pare da pristajem, da ne pričam. Pričat ću i znat duše dok god sam živ. Da, i koliko je teško za vas i za čitavu vašu porodicu i vaše rane sve ovo što se dešava i ovaj milimetar koji nas deli od toga da nas za sva vremena nazovu genocidnim narodom. Pa eto, zamislite poslovi moje priče kako ću ja da se osjećam, ne samo ja, već svi koji su doživjeli ovako, koji će, da ne znam kako da vam kažem, još pogotovo što su mi blizu tu sugrađani sa njima i blizu tog memorialnog centra i sve kako će posle ovoga da se osjećamo, znači ne mogu da vam objasniti. A kakva je generalna atmosfera među ljudima? Jako ste blizu jedni drugima, maltene živite zajedno. 29 godina od svega
ponovo se neke rane koje nikada nisu zacelile kopaju i krvare. Da li će ova rezolucija dodatno posvađati narod? Pa, znate kako dodatno će, znači, posvađati te zakupane sikre, će ponovo da se, ne znam, moje neko mišljenje, znači, potpuno drugi pogled ću da imamo jedni prema drugima, pogotovo ja koji znam ko mi je ubio sestru, imena ne mogu da napominjem jer sam dobio napismeno sve da je žalba odbijena, da su svjedoci njih 20 i nešto, da su svi uzaludno pričali, znači da su oni oslobođeni optužbi i ja da ih gledam svaki dan da šetaju gradom, pogotovo posle ovoga će ispasti da sam ja i moja djeca i moja supruga i moji roditelji koji su umrli za svojim djetetom, da su mi genocidan narod. A recite mi, jel znate nešto, gde su danas ti ljudi koji su odgovorni za smrt vaše sestre? Da li znate gde su ubice? Da, sve se zna, ja imam sve napismeno tu u papirima i gde se ko nalazi. I gde se nalazi, jel možete da nam kažete? Trenutno se nalazi tu u Bratuncu, to su lično mještani njenog sela, ljudi koji su je dobro poznavali i koji su je znali da je popadija od tog sveštenika. Izvinite što vas prekidam, ako sam ja dobro razumela, jel vi njih srećete? Jel se vi susrećete sa njima? Normalno da ih srećem, njih dvojicu, znači redovno srećem u gradu, ali volio bi da ih, zamislite moj osjećaj, znači kakav je kad pogledam tim ljudima u lice. Ima njih trojica, četvorica koji žive u Sarajevu na adresama, ja sve imam gdje žive, ali... A jel znaju oni ko ste vi? Čiji ste vi brat? Pa sigurno sad da me znaju, vjerovatno da me znaju. Ja izlazim u medije već 15 godina kako su mi roditelji umrli, ja izlazim u medije i vjerovatno ne znam kako mogu da me gledaju u oči i da prođu pored mene, ali ne znam šta da vam kažem, iskreno. A znači gledaju, nije da sklone glavu kada vi naiđete? Da, ne. Jednostavno sjede u kafiću i ja prolazim tu, ja radim kao ugostitelj, znači raznosim hranu, držim tu neki lokal i svaki dan me gledaju kako hodam, radim i državam svoju porodicu i malo te ne mi se smiju u facu. Smeju vam se u facu? Pa da. Neverovatno. Bukvalno tako, shvatite me. Jer ja tu imam u papirima i adrese njihove i sve. Ali ti papiri koje prikazujete, hajde da nam objasnite. Dakle, kom sudu ste se vi žalili? Sa kakvom tužbom ste istupili u tu neku pravnu bitku koja se očigledno nije završila na pravi i pravedan način? Pa mene je zastupala tu ova organizacija Porodica zarobljenih i nestalih civila iz Bratunca, znači i oni su za nas slali papire i mi smo slali žalbe i tu je znači osnovni sud, evo dostavljam vam primjerak naredbe o obustavi istrage protiv lica protiv civilnog stanovništva člana i tog i da nemate pravo žalbe. Okružni javni tužilac i to je znači okružno javno tužilac u Bijeljku. Ono je donijelo tu odluku kojom ja nemam pravo ni žalbe i više ništa. Jasno je da je taj neki način pravne borbe zatvoren za vas, ali sa druge strane, vi živite život sa njima, svakodnevno srećete ubice svoje sestre koje vas gledaju u oči, smeju vam se na neki način, vam se i rugaju. Jel se vi plašite za sebe, za svoju porodicu? Ne. Otac ste? Ne. Apsolutno, ja sam toliko proživio gledajući i strah i tugu mojih roditelja i samog sebe i ne plašim se, znači jednostavno nikoga se ne plašim. I u slučaju da danas... Strah me moje djece tu jer one zajedno idu možda sa njihovom djecom u školu, ja sad ne znam ko su njihova djeca, ali... Da. I u slučaju da danas oko 16 sati po lokalnom vremenu bude izglasana rezolucija o navodnom genocidu u Srebrenici, kako će izgledati vaše sutra u Bratuncu, tik do njih? E pa to će onda možda da, ne znam, da vam kažem da izazove neki strah među nama. Kako ćemo sad da se ophodimo jedni prema drugima, ni sam ne znam. Da. Ako sam ja poslao moje priče genocidan, posle priče, znate priču Brane Vučetića, znači tu je on blizu meni, znate priču babe Slavke koja je toliko hrabra žena, izgubila dve ćerke muža i toliko svu njenu priču, znate, i mi sutra moramo da gledamo sve te ljude koji su nam uništili sve što su imali,
zamislite kakav će suživot naš biti posle danas, današnje odluke. A recite mi iz vašeg ugla, i zato što živite tu odmah do njih i ove teške stvari jesu vaša sudbina i jesu vaša muka, jel grešimo kada kažemo da je zaista ključni cilj ove rezolucije da se dolije ulje na vatru, da se narod dodatno sukobi, da se narod dodatno zamrzi i da eskalira čitava situacija? Pa normalno da je to dolivanje ulja na vatru i da su tu otkopavanje ratnih sikira, ali ne znam, vidjet ćemo danas ko će da digne ruku. Ja ne znam ni kakav je taj zakon, kakav su sproveli da se samo broje za i protiv, a uzdržavne da se ne broje. Znači, ne znam, stvarno ne znam kakav je tu zakon i ko je donio taj zakon. A jel ste tužni? Kako se osjećate? Molim? Jel ste tužni? Kako se osjećate? Koja emocija je najprisutnija? Kako ne bih bio tužan posle ove moje priče i posle priče svih ovih nas da doživimo tu sobinu, da mi ispadnemo, da smo mi genocidan narod i da smo mi krivi. Mi smo genocidan narod Srbi od rođenja i postanka našeg, mi smo za sve genocidan narod. Da, jel imate neku poruku i za vaše komšije i za sve one koji žive sa vama, ali i za čitav svet? Šta biste danas rekli? Pa šta bih rekao? Rekao bih šta god da bude, nek bude. Mi moramo da živimo dalje, a kako ćemo da živimo, ni sam ne znam. Svaku nek si svoj život i nek gleda svoj život. A moja je poruka danas, danas ćemo da vidimo ko će da glasa protiv nas i da pričamo našoj djeci kao što i ja pričam i naša djeca da pričaju ko je glasao za taj narod da mi budemo genocidna zemlja. Ali vidjet ćemo ko će da glasa i da li će da glasa. Ja se nadam da neće. Da, Aleksandre, bez obzira što vam je mesto rođenja samo po sebi predodredilo jednu tešku sudbinu, neke nemerljive gubitke, jel ste vi danas ponosni što ste Srbin? Da, ja sam ponosan i bit ću ponosan do kraja svog života i pričat ću svima da sam veliki Srbin i baš zato što sam doživeo sve ovo i pretrpeo kao dječak sa 12-godišnji dječak. Da. Pretpostavljam da neki prizori stoje pred očima kao da su se juče dogodili. Koji je neki najupečatljiviji? Pa najupečatljiviji prizor je taj, znači, koji sam vam rekao kada sam došao posle sestrine sahrane, kada sam zatekao roditelje u kući, taj prizor mi je ostao za čitav život. Sestru rođenu nisam vidio, otišla je pod zemlju, nisam je vidio, ali mi je ostao, znači, za čitav život urezan prizor tih mojih roditelja u kakvom sam ih stanju ostavio kad sam otišao kao 12-godišnjak za Srbiju i u kakvom stanju sam ih našao. Da, rekli ste da su vam roditelji vrlo brzo umrli i da su otišli na onaj svet bez da su sačekali pravdu. Je li možda to posebna rana u vašem životu, što im za života niste obezbedili tu pravdu koju su želeli? Jeste, to mi je krivo. Ja sam se borio i hodao sam sa njim, sa majkom i ocem po groblju i svud sam hodao po tim organizacijama tražeći pravdu, potpisujući žalbe, hodao sam. Ali žalba mi je teško što nisu dočekali. Majka mi je umrla, znači 15 godina posle, u 55. godini svoje života je umrla, veoma mlada. Otac mi je umrao u 63. godini. Znači, prosto su uvenuli za tom mojom sestrom Ljiljanu. Da, ne grešimo ako kažemo da su vam roditelji umrli od tuge. Jel može tako da se kaže? Tako je, baš tako. Umrli za Ljiljanom svojom i od tuge. Da. Aleksandre, hvala vam mnogo što ste danas govorili o svojim najtežim momentima u životu. Mnogo vam se zahvaljujem što ste bili moj gost i sledeći put vas čekamo u studiju u Beogradu. Nadam se nekim lepšim povodom, nekim povodom koji je pun pravde i pobede. Normalno, hvala i vama mnogo i uvijek ću vam biti pri ruci, znači, i hvala vam mnogo što ste me pozvali. Hvala vama mnogo što ste se odazvali i što ste po ko zna koji put dirali one najveće rane svog života. Veliki pozdrav iz Beograda za Republiku Srpsku. Veliki pozdrav i za vas, prijatne, hvala vam. Prijatno, doviđenja, hvala vam. Vesna, pretpostavljam da ste se kroz svoju karijeru suočili sa ovakvim pričama mnogo puta,
ali iznova i iznova srce se stegne, grudi se stegnu, glas zatreperi. Normalno, vidite, priča ovog divnog čoveka Aleksandra je samo jedna u moru priča naših Srba koji su doživjeli slične i gore i manje gore represije na svojoj koži. I ovakve priče zaslužuju da se o njima snime filmovi, da se o njima napišu romani, da oni uđu u jedno svakodnevno štivo iz istorije za naše škole, za naše univerzitete. Ovakve priče zaslužuju da ih čuje čitav svet, ali do nas je. Znači, od nas zavisi. Ja mislim da državna politika mora da uvede od sutra, rekli smo, budućnost počinje sutra, a sutra je već danas. Znači, mora da uvede jedan potpuno novi program, jedan narativ koji će da se bavi istinom o našim žrtvama. Jer, zašto to govorim? Zato što živimo u vremenu velike laži. Ovo što se dešava danas u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, koje su prestale da budu ono zbog čega su osnovane. Dakle, na kraju krajeva može da bude i neka vrsta, ja bih voljela da ovako postavimo stvari, da ti porazi postanu naše pobede, jer ćemo mi danas u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, videti do koje mere je ovaj svet otišao u đavola i do koje mere su samostalne države koje imaju integritet, autoritet i koje imaju dovoljno časti da glasaju protiv ovakvog srama. Znači, u tom smislu to će biti naša moralna pobeda, bez obzira što će možda rezolucija biti izglasana u korist ovih satanista. E sad, šta sam još htela da kažem, što je jako važno? Dakle, osim toga da treba bukvalno da našu budućnost usmerimo na ovakve priče, na ovakve ljude i da to bude opšte poznato mesto, ne samo kod nas, nego i šire, da zaista lobiramo koliko god možemo na tome. Htela sam da kažem da je isto tako primjer ovog čoveka, kako je završio svoj razgovor s vama. Vi ste ga pitali da li se plaši. On je rekao ne. Mm-hmm. Dakle, ne plaši se zašto? Aleksandar se ne plaši zato što je istina sa njim. Zato što je video i osjetio i u svojoj porodici imao takav primjer. I zna da je Bog, da je istina, da je ljubav, da je pravda u njemu samom. I to je suština naše srpske priče. Dakle, naša srpska priča jeste suština borbe za istinu, za pravdu i za ljubav. Konačno, to je jedna priča za Boga, uprkos ovoj ili nasuprot ovoj priči koja radi u korist Satane. Da, i ono što hoću sada da pustim jeste da čujemo još jednu priču, životnu priču onih koji su juče ponovo sve svoje rane izneli na sto, dakle ono što je urezano u njeno sećanje zauvek ispričala je juče, dakle Svetlana Stanić je ispričala na panelu pod nazivom Mi govorimo jer oni ne mogu, glasovi koji se čuju. Hajde zajedno da pogledamo jedan deo njenog izlaganja. Jedno konkretno iskustvo koje ću sa vama danas da podelim jeste dan koji je urezan u moje sećanje zauvek, čak i kao šestogodišnje dete. Ja ga sada doživljam kao da je bilo juče. Selo u kome smo bili u koncentracionom logoru, išla sam od rođaka do kuće u kojoj smo mi bili i shvatila sam da sam skroz sama i pitala sam se šta se desilo sa svima oko mene. Onda sam shvatila da je grupa vojnika ušla u selo i ja sam bila prestrašena i skroz sama, tako da sam otišla u neko obližnje žbunje i nadajući se da me oni nisu vidjeli. I kako sam nastavila da gledam, shvatila sam da nisam čula da dolaze. Tada sam bila kako muče mog strica, kako ga prebijaju, dok nisu bili zadovoljni i ostavili su ga na zemlji da se bori za život.
dok sam to gledala, bila sam uplašena i plašila sam se da izađem odatle. Čekala sam dok oni svi nisu otišli i kada sam mislila da je bilo bezbedno, ja sam otrčala do kuće da potražim pomoć i kad sam pokucala na vrata, niko nije odgovarao, tako da sam samo stajala tamo. Uplašena da će da se vrate i nisam znala šta da radim. A razlog što niko nije otvorio ta vrata, zato što su bili prestrašeni da su to vojnici koji ponovo kucaju na vrata, koji dolaze samo da nas maltretiraju. Da, dobrodošli nazad. Poslušali smo samo jedan deo svega onoga krvavog i teškog što je naš srpski narod preživeo. I kada govorimo o toj nepravdi, kada govorimo o tome da se srpske žrtve ne broje, moramo da spomenemo na današnji dan, s obzirom na datum od juče, 22. maj, 22. maj 1992. godine, kada je umrla prva beba od 12 beba, zato što sile Zapada i na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama nisu dozvolile da se humanitarna pomoć u vidu neophodnog kiseonika za decu dostavi bolnicama. Ko treba zbog toga da se plaši? Samo su dve bebe preživele. Neke bebe nisu stigle ni da dobiju ime koje su im izabrali njihovi roditelji. Ko takvih postupaka treba najviše da se plaši? Pa, takvih postupaka najviše treba da se plaši onaj koji je takve postupke proizveo, koji ih je prouzrokovao, ali budući, vidite, budući da je neka čudesna ravnoteža ili neravnoteža uspostavljena, da takvim ljudima je oduzeta bilo kakva savest, oduzet im je osjećaj za empatiju. Znači, oni se verovatno neće plašiti, ali ja opet apelujem na nas Srbe koji smo u žiži ovih događanja. Dakle, vidite, sad smo čuli još jednu priču. Malo pre je bio onaj hrabri Aleksandar, ova hrabra žena. O čemu se tu radi? Ako budemo zaboravili, ako naša generacija, ako buduće generacije budu zaboravile ova svedočanstva, to će značiti da smo ponovo ubili ove iste žrtve koje su već negde na nebu. Kao i te bebe, kao i bombardovanje osiromašenim uranijumom, kao i sva nedela koja smo proživjeli, računajte samo u posljednjih 30 godina, da ne pominjem šta je bilo pre. Ali ono što ohrabruje, što mene lično ohrabruje, to je što su ovakvi ljudi, moji su narodnici. I što sam ponosna na ovakve ljude, na ovakve Srbe, koji nose tu istinu u sebi i koji je prenose dalje u potomstvo, zato što nema kontinuiteta ako prekinete taj lanac. Ova rezolucija, ova sramna rezolucija zapravo jeste jedan metod, jedna mogućnost, jedan pokušaj da nam prekinu taj lanac sećanja. Kad prekinete lanac sećanja, onda gubite identitet, onda više ne postojite, onda sa vama mogu da urade ono što god hoće. E, radi se o tome što je ovde u pitanju srpski narod koji pamti, koji ne zaboravlja i ja samo apelujem da državni projekat od sada bude upravo ovo. Možda nije baš srećno izabran naziv kultura sećanja, ali neka bude i tako. Dakle, kultura sećanja ili sećanje, ono što nas drži u kontinuitetu, jer mi postojimo hiljadama godina na ovim prostorima i mi smo uvek kroz istoriju bili narod koji nije pristajao na neistinu, na ropstvo, na laž, na pokoravanje. Mi smo prvi ustajali protiv najvećih sila svoga vremena i protiv Turske imperije i protiv Austro-Ugarske, protiv Nemačke, da ne ređam, jer smo se usprotivili i bili na mostovima kad su nas zločinački NATO bombardovali ovde 99. Znači, hoću da kažem
da to treba da bude jedna osnovna nit koja će naše buduće generacije da drži u tom kontinuitetu i da uvek sa ponosom izgovaraju reč da ja sam Srbin, za razliku od ovih malobrojnih, na svu sreću, malobrojnih autošovinista koji su nikli kao pečurke posle kiše u poslednje vreme i koji rade u korist štete sopstvene države. Dakle, ta tolika šizofrenija u njihovim glavama, u njihovim mozgovima, nije moguće objasniti nekom normalnom. Znate, da ti radiš u korist štete sopstvenog naroda, sopstvene države, da si ti toliko identifikovan sa neprijateljem, sa tvojim dželatom i da u čitavom tom stokholmskom sindromu činiš jednu situaciju potpuno apsurdnom, to je nešto što bih ja, pravo da vam kažem, ja nisam vlast u ovoj državi, ali da jesam, ja bih to najstrožije sankcionisala. Da. Hvala vam mnogo što ste bili moja gošća i što smo danas razgovarali na ove važne i značajne teme. Još jednom hvala mnogo. Mi idemo na kratku pauzu, nakon toga nastavljamo naš specijalni program.